tu sve smo i to vidjeli, nego je posle Đedović bio na tvojoj strani i Tara, njih dvoje jedino niđe. Ko još? A, za njih smo čuli tu. Ne, ja, posle se trebali da se miješ, da se posle legla spavu. Pa. Da. Ko? Kako bi te razio? Slušaj me, ja sam rekla da si trebala onako da udariš, nisi. Ali, kad već... Ali ona, mi smo rekli da trebala da ti vratim normalno, priča, ne tako je ovako. Da je treba, da treba onako da udari, nije. I, ali... Ali se podržao što ti... Ali kao... Što se složila? Nije, ali to što ona reagovala tako, njoj ne umanjuje to. Iako si ti nju udarila da ona nije kriva. Ona je kriva svakako. To što se miješa u odnos. Razumeš? Sve tebi su puta rekla, nemoj boliti budu dostojanstva, da namaži nešto i sedi. Tako da znaš malo ko ti ko. Počela ti iskra izmantila ono šišta. Mi se više ne obraćaš tim ljudima i to je to. I čak i javno kao i Sandra nešto trebala si da udariš. Pataš nije. Ne trebala ti udariš. Ona je isto da je trebala te udariti. Jer kao... Opet ovo kao... Da bi svi tako drago. Pa ja nisam, ja sam ja Tari ništa nisam uradila kad bi iščupala. Haos mi napravo otkos. Ja nikom ne provocira, dan nas ti. No ja kažem, okej da ti se porila vodom, da ti je vratila, ajde to. Ali da te gađa šoljem, da krene onako na tebi, da te... Da ti onesvesti, da ti ne pušta, razumeš? A ti opet dozvoljene kad te maze ko kosi. Kova ko te mazi, kad ti kaže da si kuro, pa te posle izvinjam, to kod mene neće moći. Užas je bila, svi smo se, ono... Hvala, hvala moja sam. Ma, mi smo se posle nismo mešali, a ovi su u komentaru sam. Gdje je trebao to? Nisi ti krivo.